Danas razgovaramo o sportu, o baranju ruku, ne baš tako retkom sportu, ali ne i tako beznačajnom. Naprotiv, sa nama u emisiji danas gosti koji će to i da potvrde, Jelena Uzelac, evropska vicešampionka i reprezentativka, i Denis Gruber, šampion u Srbiji u juniorskoj kategoriji levom i desnom rukom do 21. godine. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Dunavsko popodne. Dobar dan, bolje vas našli. Jelena, prvo pitanje za vas. Koliko je ovo evropsko prvenstvo teže u odnosu na naše državno prvenstvo koje je iza nas? Kao prvo, hvala vam na pozivu što ste nas pozvali da gostujemo u vašoj emisiji. Samim tim na to prvo pitanje ću vam odgovoriti da je utoliko teže zato što, mislim, samim tim zato što je to evropsko prvenstvo, ima više takmičara i ima više izlazaka za taj sto gde mi obaramo, znači ne obaramo 2-3 puta nego i po 8 puta, zavisi koliko takmičara ima, znači dolaze takmičari iz svih zemalja, tako da nas ima mnogo više nego na državnom prvenstvu. Koliko je to iskustvo značajno za vas kao za vrhunskog i profesionalnog sportistu, mogu da kažem? Pa vidite ovako, za mene je značajno. Za mene je značajno zato što je to moj uspeh. E sad, bilo bi dobro da je značajno i za državu, da nas država prizna kao sport i da se uvrstimo kao u grane sporta, a ne kao grana rekreacije. Koji su uslovi, sada kada razgovaramo o obaranju ruku, koji su uslovi da ovaj sport ne bude rekreacija? Pa, uslovi su ti da nas država prizna. Da nas država prizna da nismo rekreacija, nego da smo sport. Dobro. Kakve rezultate predviđate za našu reprezentaciju, za vaš klub, na predstojećem svetskom prvenstvu u oktobru u Turskoj, je li tako? Da, u oktobru u Turskoj, evo, slobodno mogu reći da predviđam jako dobre rezultate, zato što smo na evropskom prvenstvu osvojili 8 medalja, što nije mala stvar. Ja sam jedina iz našeg kluba Vitez koja sam osvojila drugo mesto i znači ti sami uspesi su jako bitni za našu državu, za naš klub, ali kažem opet, treba da se priznamo. I motiv mlađim naraštajima, je li tako, Denise? Vi ste od kada u ovom sportu? Koje sve godine? Nešto više od godinu dana. Kako se stvorila želja i motivacija da se bavite ovim? Krenulo je bukvalno kao neki hobi sa trenerima. Međutim, nakon takmičenja prošle godine u avgustu, predložili su mi ljudi koji su me videli na tom takmičenju, da rekli su mi da imam predispoziciju i da bi trebalo da prvom da izađem sledeće godine, to jest ove godine, na državno prvenstvo. Na to sam pristao, poslušao, odradio maksimalno taj pripremni period, izašao i uzeo 2 zlata. Kako izgleda taj pripremni period? Kako izgleda vaš trening? Sam trening, mislim, mi treba da se spremamo svaki dan. Sam trening traje od nekih 45 minuta do sat vremena. Što se tiče obaranja ruku. Jer stalno ti dolazi neko novi ko ti dolazi u sparing. U tom sparingu jednostavno tetive i sve, zato što mi koristimo cijelo telo. U stvari nisu to samo ruke i samo rame, nego jednostavno cijelo telo se koristi. I uvek imaš neki, kao neki grč da ti se trebaš. A koji su benefiti ovog sporta? Svaki sport ima određeni benefit, međutim i određene povrede, pretpostavljamo, tako? Povrede, ukoliko se
ovom sportu pristupa pravilno su dosta minorne, u smislu ne dolazi često do povreda zato što sport ne stavlja toliki stres na organizam i ono što je jako dobro kod ovog sporta je to da ne zahtjeva mnogo novca da se uloži za bilo koga od nas da bi trenirao ovaj sport. Dovoljna je najmanja količina opreme i trening je moguće raditi kod kuće. To je nešto što je jako velika prednost za mlade ljude koji nemaju dovoljno vremena da izdvoje iz svog života pored škole, pored stranih jezika ili nekih drugih obaveza. Vrlo je teško posvetiti se nekom sportu profesionalnom. U ovom sportu moguće je biti na jako visokom nivou sa konstantnim radom, međutim ne zahteva toliki vremenski period u toku jednog dana, za razliku od nekih drugih sportova koji zahtevaju 2 do 3 treninga svaki dan po par sati, što je jako zahtevno. Pretpostavljam da je uloga trenera veoma važna u ovom sportu, kao i u svakom drugom, je li tako? Naravno, šta kažete vi? Naravno da je važna, kao i u svakom sportu. Uloga trenera je veoma važna, ali trebaš ti sam da imaš fokus na to što želiš. I zašto to želiš? Jer ako nemaš fokus, ne može ti pomoći ni trener, ni bilo ko drugi. Zašto vi želite? Zašto trenutno ja želim? Da. Pa ja želim iz nekih svojih razloga, zato što jednostavno ta moja želja je dugo traje. Dugo traje i ja opstaje, opstaje. I ono što zacrtam sebi, to je tako i nikako drugačije. To je ta sportska istrajnost i disciplina. Naravno. Tako. Vi, Denise? Moja motivacija je da postignem uspeh ne samo na nacionalnom, već i internacionalnom nivou. Nadam se sljedeće godine, ukoliko budem dovoljno spreman, da ću ispuniti uslove za odlazak na evropsko prvenstvo. Za rezultate ne mogu da govorim, prvo moram da ispunim uslove za to. Pitali ste za ulogu trenera. Kao i u svakom sportu, uloga trenera je veoma značajna da vas motiviše, da vam pokaže pravilan pristup sportu, da vas nauči nekim tehničkim sitnicama koje ne možete da vidite od drugih, ali isto tako on ne može da radi za vas. Vi morate da uložite sopstveni trud i kad nikog nema i kad nema trenera i kad nema drugih, vi morate da odradite ono što se od vas očekuje. Jasno. Jelena, da li možete da podignete nivo spremnosti za svetsko prvenstvo i osvojite prvo mesto? Naravno. Ni manje, ni više nego prvo. Naravno da mogu, zato što sam na evropskom odradila i uzela drugo mesto. Znači, uzela sam srebrnu medalju. Znači, ja se tome nadam za svetsko, da će biti zlato, je sad ćemo videti, ali sve to, kažem, ima mnogo faktora koje utiču na to. Ima mnogo faktora. Koji su to, na primjer, faktori? Podrška treba. Mm-hmm. Treba podrška. Ja mislim da treba podrška sa svih strana. Da, mnogo faktora treba da se poklopi, od pravilne ishrane do toga da budete zdravi. Ukoliko se desi da se razbolite, zakačite trenutno virus kao što se mnogim od nas desi, to će jako da utiče na vašu spremnost. Morate da imate uslove da trenirate. Vaš život mora da bude podređen tome ukoliko želite tako veliki uspjeh kao što je prvo mjesto na svjetskom prvenstvu. Dobro, što se dešava sa ženama u ovom sportu? Da li se povećava broj žena u baranju ruku? Pa ja trenutno nešto ne vidim da se povećava broj žena u ovom sportu, zato što žene kao žene trebaju neku satisfakciju. A žena neće doći ako nema osnov zašto ona ide tamo. Ja to tako gledam. Denise, šta vi kažete? To je kod nas u državi, se apsolutno slažem sa Jelenom. Međutim, na svjetskom nivou primećujem da sve više pripadnika ženske populacije ima. Što možemo da vidimo je po proteklom svjetskom prvenstvu, gde je bilo skoro duplo više takmičara nego na svjetskom prvenstvu pre toga. Ono što jeste da ukoliko niste na baš vrhunskom nivou u ovom sportu, nema mnogo finansijske pomoći od strane države, ne samo naše nego i bilo koje druge. Što automatski predstavlja poteškoću za bilo kog profesionalnog sportistu. A šta se dešava sa mladima u ovom sportu? Evo, vas ću da pitam. Sa mladima? Vi ste mlađi.
Da li mladi u Srbiji imaju potencijala u obaranju ruku? Mi imamo jako dobar fizički potencijal za ovaj sport, međutim, ono što nama fali je radna etika. I mladi očekuju velike uspehe bez mnogo rada, što je prosto teško izvodljivo. Ali srećem jako mnogo mladih ljudi, pošto trudim da promovišem ovaj sport kako na ulici, tako i među svojim nekim društvom. Srećem jako mnogo mladih ljudi sa strašnim fizičkim potencijalom, međutim, fali rada. I neko ko bi ih motivisao, ili tako? Definitivno, definitivno. Ja se nadam da ćete to biti vi, ako ništa drugo, makar kroz ovu emisiju. Potrudit ćemo se.